Laugh. Name is Trump. Hajde la, idemo. Doći. Ajmo. Doći. Doći. E, malo tražila. Nije, nije. A malo, vidim. Dođi la. A puši. Ej! Ajde, sve imam kapuljaču, koji šlepa. Vedi me. Da te vidi. A ovo? Šta je ovo? Čekaj. Duška. Lea. Gde si šmekeru? Da te vidim. A nemoj da me grizeš. Ne, nemoj. Mirno. Gde si, Lea? Yeah. Hey.